Smernice konkursa i uslove za apliciranje na temu solidarnosti i humanosti prisutnim članovima neformalnih omladinskih grupa i udruženja, kao i pojedincima koji žele da učestvuju u projektu Mladi su zakon, predstavili su koordinatori Kancelarije za mlade i udruženja Sunce. Cilj ovog sastanka je da im se detaljnije predstave uslovi i teme ovogodišnjeg konkursa. Važno je da mladi ljudi koji apliciraju imaju između 15 i 30 godina. Ukoliko su u pitanju maloletna lica, odnosno njihove grupe, potrebno je da najmanje jedna osoba bude punoletna. Kada je sam projekat u pitanju, trebalo bi da se kreću u okviru nekih unapred definisanih tema koje ćemo i mi danas izneti, a ove godine poseban prioritet i poseban naglasak imaju teme koje se odnose na promociju humanosti i solidarnosti. Ovom prilikom svoje iskustva predstavili su i članovi omladinskih organizacija koji su u programu Mladi su zakon učestvovali prethodnih godina. Kako je istaknuto, veoma je važno da se kod mladih podstiče aktivizam i volonterizam kako bi pomogli funkcionisanju svoje lokalne zajednice.